iz ovog drveća sakriven u hladovini živi i raste prvomajski cvet. Nekada davno Dragan Nikolić je gledao napred u budućnost. Kad radnici dođu na posao da dovedu decu ovde. Nestali su i Dragan Nikolić i 1. maj. Prvomajski cvet je ostao da raste sakriven u ovoj šumi. Tada opština Pirot, a danas gradska uprava, kupila je ili uzela od 1. maja za dažbine koje su imali prema opštini tada i sada je vlasnik ovog predivnog, jednog od najlepših vrtića. Ono što želim da pitam, ovaj vrtić je sakriven od sunca. U dvorištu hladovina, čak i memla. Da li je neko došao da obiđe ovo i da pokuša da... Znate, ono rok operu, daj nam sunca. E, daj nam sunca. Da vrati deci sunce, da ovaj prvomajski cvet može još lepše da raste. Evo, to je moje pitanje za ovo jutro. Evo, ovde su skratili. I to će ponovo da raste. A gledajte ovde. Ovde se malo probija sunce. Evo, pogledajte, gradonačelniče. Ovo je ta ogromna šuma. Ili ogromno drveće. A iza tog drveća, evo sad će vidite, memla. Ni trava ne može normalno da raste, a kamoli prvomajski cvet. Evo, pogledajte. Ovde nema trava. Ofarbajte i ove sprave, ove zidove. Kad je lepo i cvetovi koji ovde rastu će se radovati i lepše rastu, živjeti. Eto, to je.